Zdravo, deco! Danas ću vam ispričati bajku Lepotica i zver. Nekada davno, pre mnogo godina, u jednom divnom dvorcu živeo je princ. Iako je imao sve što bi čoveka moglo usrećiti, njegovo srce nije osjećalo radost i nije znalo za nežnost. Jednoga dana bio je olujni vetar i tuda je prolazila jedna starica. Pokucala je na vrata i zamolila ga da ostane kod njega dok to ne prođe. Princ nije hteo ni da čuje. Pozvao je stražare da izbace napolje. A ona mu je rekla: ne dozvoli da te izgled prevari, jer prava lepota se nekad ne može videti golim okom. Zatim je zbacila one rite sa sebe i odjednom to je bila prelepa čarobnica. Princ je morao za svoju oholost da plati. Ona je začarala dvorac i sve koji rade u njemu, a princa je pretvorila u zver, veoma ružnu. Zatim, izlazeći iz dvorca, se okrene i pokaže jednu ružu princu. Reče: ovo je čarobna ruža i kada navršiš 21 godinu, do tada će ona svake godine da cveta, a tada će sa nje otpasti i poslednja latica, a ti ćeš ostati zver zauvek. Ali, ako do 21. rođendana uspeš da nađeš onu koju voliš i koja tebe voli, kada otpadne poslednja latica, ti ćeš se pretvoriti u princa. Nedaleko odatle, u jednom malom selu, živela je Bela, prelepa devojka za kojom su uzdisali svi momci. Ona je jako volela da čita i nije mogla da vidi puno bilo šta drugo, samo knjige. Kada bi završila sa čitanjem, otišla bi kući kod svog oca, koji je bio izumitelj. Izumeo je mnogo različitih stvari, ali ga niko u selu nije shvatio. Zatim je želeo da svoj novi izum pokaže na izložbi u obližnjem gradu. Pa je stavio izum u zaprežna kola, povezao ih sa njegovim konjem i javio se Beli. Kako su stigli već do šume, napali su ih vukovi. On nije znao šta da radi od straha, pokušavao je da smiri svog konja, ali onda izgubio ravnotežu i pao na zemlju. Kako je bio šamućen od pada, gledao je samo kako njegov konj odlazi. Spašavajući goli život, čovek je skočio i trčao, a onda je naišao na jedan dvorac, pa je gurnuo vrata od dvorca koja su bila otvorena, ušao je i uzdahnuo. Uspeo sam da pobegnem, ali shvativši da je ušao bez poziva i da se nije najavio, tražio je gospodara. Vikao je: gospodaru ove kuće, gospodaru, da li si tu? Ali niko se nije javljao. Zatim začu neke tihe glasove. Bile su to začarane sluge: Sad Zupčanko, svećnjak Svetiljko, gospođa Čajnić i njen sin Krhko, malena šoljica koja je bila okrnjena. Dok je tako u čudu gledao u njih, nije ni čuo kada se pojavila zver i glasno krenula da reži: šta radiš u moje kući? Kako si se usudio da uđeš samo? Pa znam, došao si da vidiš kako izgledam. E pa sad ćeš da platiš za to. Imam ja mesto gde će da prespavaju takvi kao ti. Džabe je čovek pokušavao da ga ubedi da je on samo prolazio tuda. On ga zgrabi i baci u tamnicu. Za to vreme uplašeni konj je već stigao nazad u selo. Bela je preneraženo gledala uznemirenog konja koji je vukao zaprežno vozilo, a njenog oca nigde. Hajde, brzo, moramo ga pronaći, uzviknu i uzjaše konja. Kada su stigli do kapije, Bela je ostavila konja ispred i ušla u dvorac. Dovikivala je svog oca, ali bezuspešno. Obišla je veći deo zamka, pa je sišla dole
podrum gde je čula očev glas. Bela, jesi to ti? Strčala je dole do njega. Oče, pa ko ti je ovo uradio? A iz tame se začulo. Ja. Šta radiš ovde i kako se samo usuđuješ da uđeš u moj dvorac? Savladavši strah, Bela odgovori. Moj otac je star i bolestan, oslobodi ga. Nikad, ostaće ovde zauvek, reče zver. Molim te, zadrži mene umesto njega. Zver se dvoumila, pa je pristala. Ali, pod jednim uslovom, morat ćeš da ostaneš ovde zauvek. Bela je pristala, zver je izbacila njenog oca iz zamka. Čovek je plačući, uznemiren uzjahao onog konja koji je stajao ispred i otišao u selo. Kada je stigao u selo, kod prve kafane sišao je sa konja i ušao da im ispriča šta se desilo, ne bi li mu ljudi pomogli. Međutim, kako ga niko nije shvatao za ozbiljno, ljudi ga nisu ni slušali. Nastavili su da pričaju o onome o čemu su pričali do tada. Čovek je tužno otišao kući. Nije imao šta drugo da radi. Bela je dobila predivnu sobu gde je tiho plakala, a onda je začula kucanje. Bila je to gospođa Čajnić i njen sin Krko. Dete, pozivate gospodar da dođeš na večeru. Ne mogu, nisam gladna. Pogledali su se samo. Gospodaru, morate biti dobri prema njoj. Ona nam je jedina nada. Samo ona može skinuti prokletstvo, reče gospođa Čajnić. Biću dobar kada ona pristane da večera sa mnom, reče zver. Malo strpljenja, možda je baš u njenim rukama naša sudbina, reče Krko. Te večeri, Bela, ogladnevši od suza, se iskrade iz svoje sobe i krene u obilazak dvorca. Iako su joj rekli da ne ide u zapadno krilo, ona je baš tamo otišla i ušla u predivnu odaju. Ugledala je predivnu ružu skrivenu pod staklenim zvonom. Bela je poželala da dodirne taj divni cvet, kad se iznenada pojavi zver besno režeći. Šta tražiš ovde? Izlazi napolje. Bela je pobegla iz zamka i trčeći kroz šumu nalete na čopor vukova. Zgrabila je jednu granu i pokušavala da se odbrani kada je čula strašnu riku. Bila je to zver koja je stigla da je spase. Napala je vukove koji su posle duge borbe posustali i pobegli. Ranjena zver pade na zemlju. Uz Belinu pomoć doteturala se do zamka. Zabrinuta Bela previjala je zver, a onda se zahvalila što je spasio život i pristala je da dođe na večeru. Oporavljena zver je sada sedela sa Belom za stolom i kada su završili večeru, pozvao je na ples. U tom divnom trenutku oseti neku toplinu u srcu, a Bela je osetila koliko dobrote ima u njegovom srcu. Upitao joj je tada, da li si srećna? A ona mu je odgovorila, jesam, ali nedostaje mi moj otac. A, pa to i nije nemoguće. Evo, daću ti ovo magično ogledalo. Bela je otvorila ogledalo. Ugledala je svog oca kako leži u postelji, bolestan. Zaplakala je. A zver je tada odlučio da je vrati kući, ali da mu se ona vrati za 8 dana. Pristala je Bela presrećna. Stigla je kod oca i kako ga je negovala i samim tim što je bila tu, otac je za 8 dana ozdravio. Međutim, 8. dana su seljani krenuli da lupaju na vrata njihove kuće. Želeli su da zatvore njenog oca zato što je širio lažne vesti. Bela je da bi spasila oca pokazala njima ogledalo. Evo, pogledajte, ovde je zver, stvarno postoji. Seljani su joj oteli ogledalo i otišli da ga ubiju. Bela je u strahu uzjahala svog konja pa je krenula za njima, ali prekasno je stigla.
Zver je sada ležala probodena. Devojka je pala pored zveri, plakala je, pa je onda uzviknula: ne, nemoj da me ostaviš, ja te volim. Tada je neka magična svetlost krenula da se širi oko zveri i on se menjao. Ustao je potpuno drugačiji, a sa ruže je baš u tom trenutku otpala poslednja latica. Bela je sada gledala u predivnog princa. U njegovim očima je prepoznala onu dobrotu zveri. Znala je da je to on. Uskoro su i napravili venčanje, na koje je bio pozvan njen divni otac. A sluge su naravno povratile svoj stari izgled. Sve je bilo predivno i ovaj dvorac je dobio onaj stari sjaj. Više nije bio mračan. Ovo je priča o prijateljstvu koje se pretvara u ljubav. Bela je pokazala princu da ono kako on izgleda nije važno, da je važnije ono kako se on ponaša. Važnije su njegove osobine. A princ je morao da nauči da prihvati sebe takav kakav jeste, da bi ga Bela zavolela. Ovo je kanal Neda i magični svet bajki. Ako želite da gledate nove bajke koje se objavljuju, kliknite na subscribe. Ćao!